Se snima? Snima se. Ko još mrzi zimu, nek digne dva prsta, znači ne mogu. Još nije došla zima, a ja sam večeras, sve sam mrzla, to nisam rekla. Ako se prehladim opet, ja ne znam šta ću. Ja sam Jovana. Petar. Bez Stepanje Ivan. A vi gledate još jednu epizodu iz serijala Najbolji burek u Leskovac. Danas na udaru burek džinica Dine. Ovog Dineta svi ga fale, kobajagi, mnogo dobar burek. Ja ovdje nikad nisam jela, a ti? Nisam nija. Uzeli smo po dve četvrtine. Četvrtine i dva jogurta. Ne, po dve, nego dve četvrtine smo uzeli. A gdje sam rekla po dve? Po dve. Ja bih voleo da su po dve. Biće nekad. Po jednu četvrtinu i sad ćemo da probamo. Jel ćemo da probamo, Ivane? Probat ću. Ajde. Zaboravila sam da si uzmem sama papirne maramice, to je salvete. Mogu kažem, odmah vidim da je tanji, ali da je težak. Lele, gledaj ga šta je masan, ja uopšte ne volim. Inače, sad smo dobili od novu tepsiju. Opa. Ali je mnogo masan, leee. To dobro. Ali je baš omolen. Ou. Ova je omolen, ali krcka. Baš krcka. Uu, što lepo izgleda, čekaj da približi. Leee, Umasniti jakno. Ozmijem, Odi ispod negdje danas. Manje je mrdaj. Ja ne znam kako da pristupim ovom bureku. Mnogo je masan. Izvadi ga iz kesu. Oh. A ti pokušavaš da jedeš na kola. Ne grizi, treba se slikamo. Ne, da mi ne padne. Znam da kažu da burek treba da bude masan, to stoji. Ne mi izvadi iz ove džepa. Neću, izvadi si. Uzmi pa si, izvadi. I jogurt ne otvorimo, sve su mastiba. Če otvorimo. Drži. Stvarno je... I krck. To li jedeš? Ne. No, meni ne daješ, ajde. Otan je, cena je 160 dinara koju prethodnu pekaru. Ali je težak. Omalen, ali vidim ga da je sir po moj ukus, tačno ga vidim. Ne, to što ja jedem da mi nispada. Ne ukreći leđa na ljudi. Jer imamo... Imaš, ali koje, ajde. Pa mogu li da uzmem jogurt da ti otvorim od ovam? Stađi se. More, kesa nam da uvati. Tako je krijete na ulicu na haubu, ali zna se kako se burek jede na haubu, mada naša nije baš primerena za jedanje bureka. Napišite u komentar koja kola su najbolja da se jede burek na haubu. Lele, Ivan je izma za haubu. Ajde, ja držim, ti otvori. Ajde. Smotlja, jedan i drugi. Evo. Dobro je otvoreno, ajde, neće ni izma. A ne, nego će kaplje po haubu. Ne veze, zapranje su kola. Jesu zapranje, ali ne mora baš. Ajde. Otvaraj. Otvarat ću te, pojedem i tebe. Kako smotano otvaraš? Otvaram kako umem, znači... Samo da pogunjiš. Kako je otvorilo? Kako umem, tako je otvaram. Ajde, jedi svoj burek. Vruć. Eto šta je vruć. Mogu da kažem da je odličan burek. Nisam se nadao ulaskao da će pojedemo dobar burek. Krcka, masan. Koliko košta? Čini mi se da sam rekla malo, pre, ti si glup, gluvaću. 160 dinara košta i ono što mogu da kažem jeste da je onako sir baš po moj ukus topi se lepo. Lepo je raspoređen. Korice onako mekan iznutra, s polja hrskave. Aaaa! Ajde, zgore se! Sir je vruć u burek, ako nisam dali. Boga mi, malo je previše masno za moj ukus. Ali korice, ne krckaju.
I ja čekam da počnete s komentari, Burek je samo smeso. Pa da vidim da li ću vam odgovorim, da li ću vas blokiram. Šalim se, ću vam odgovorim, adekvatno. Gledajte mi ovo. Zao si brkovi, brado. Od šta, od jogurta ili od bureka? Od sira. To čovjek ne može ni da jede na miru. Kaj ću kažem za većinu? Ću kažem da je... Mogu bi da bude veći. Jeste težak, kada bi mogao da bude veći. Ali kad počne da se jede, onda nije toliko mali koliko je mali u ruku. Međutim, stvarno je kvalitetan sir, to se odmah vidi. I sir je za bureka, ne onaj za ne znam nijako je. Korice nisu previše debele. Krpskaju. Sir ima svuda odlično. Jest. I kad se jede nije toliko masan. Što je vrlo zanimljivo. Sve u svemu sviđa mi se. Baš sam onako, što kažeš ti, iznenađena pozitivno. Znači, burekđinica Dine, pozitivno iznenađenje. Koje biš neko radno vreme? Do jedan? Do jedan. Sve, da kažem, te prave burekđinice, zna se. Do 21 i ćaove. Ko jede burek posle jedan? Realno. Imam li brkovi? Ne, a? Malo. Znaš što lažeš, ali se ti lasi me? Čekaj se ti laža ovo čoveka. Nemam reći od ovog čovjeka, znači reći nemam. Gde ste vrapci, ladno li je? Ili vrapci gore? Ovi neki debeli vrapci. Da čujemo ocenu, ajde. Ocena... Devet zarez... Pa nema, ima 9.5, 9, nema ću te poješ 9.2, to nema. Nema, što nema, pa teo sam, nisam teo 2, ali... Ne utipuj se. 9.5 onda. Teo sam 9.7. Ali mi se ne daje. Nek uđu istoriju da je ovaj burek baš po mojoj meri. Nije još koliko masan koliko je izgledao. Možda je za nijansu onako neslan, mada sam ja preslana, tako da... Od mene desetka, ljudi. Deset. Ćao, ćao. Desetka. Čuviš li desetka od mene? Opa. Ovo je verovatno prvi put da je Ivan dao manju ocenu od mene i to je samo zbog veličine, ili da? Ja ću mu oprostiti. Samo to. Ja sam za to i teo 9.7. Ajde, spakujemo kesu pa dostavimo na sred put. Ajde. Baš treba ispeći na sred put, mi uvek. Sve što pojedemo, samo bacimo na sred put. Sad ćemo ovde. To je tako i treba. Ovo je bilo ironično, znači moram da kažem... Šalimo se. Ostavljajte smeće svuda. Ako nema kanta u blizinu od kontejnera. Kao evo što ima primjer ovamo. Ima svuda. Znači, ako nema kanta ili kontejner, u kola, u džepić, u rukicu, pa bacite, ništa nije teško, verujte mi. Evo, verujte mi da ništa nije teško da bacite smeće na predviđeno mesto, a ne na ulicu. Daj, malo ovo. Ajde, evo ti, znači, kao si da čini ko čoveka. Ovo, bre, samo sam to. Evo, koliko, za koliko mora da se borim. Ispričano ljude da zaprate, ajde. Zapratite. I lajkujte. I komentarišite. Ja sam ispunio sve što mi je rekao. Evo ti krcka, ejde. Ti podignemo. Novi serijal u toku, najbolji burek uz kolac. Ovo nije serijal koji smo dugo najavljivali, ali zbog nepredviđenih okolnosti morali smo da pustimo u etar prvo ovaj, ali će biti i drugi serijal u vezi hrane. I treći, vrapci će jedu, ne sekiraj se. To ja bih pojao. Tako da, napišite takođe u komentar gde da idemo u Leskovac da probamo burek. Ovaj je bio odličan što se mene tiče, skoro pa savršen, ali eto. Nisam čak ni bila gladna toliko, ali mi se baš posviđao. Znači, spolja krcka, unutra meke ove korice, sir je
po moju meru. Znači, to ono što najviše... Pa kada je to sir po tvojoj meru, kaži? Kad se topi, onako kad je masan, kad ima lepo raspoređen svuda. Kad nije kompaktan, nego kad je onako da, malo da, se... Da, da, da. Mekše, kad se razlije. Do neke nove epizode iz ovog serijala, doviđenja privatno. Ili prijatno, ko se kaže? Privatno. Privatno, ajde.